Dobro jutro, moje ime je Beređi Dušan Bera, a ovo je Teologija uz jutarnju kafu. Danas se bavim interesantnu temu, pogledat ćemo na koji način je Isus Hristos ispunio zakon Starog Zaveta, jer on to za sebe tvrdi da je učinio. Šta je to Isus uradio pa je zakon ispunjen i kako se to odnosi na nas? Tako da nadam se da ste skuvali kafu, čaj ili barem vodu pripremili, jer krećemo sa jako interesantnom temom. Uživajte uz Teologiju uz jutarnju kafu. Svakog utorka u 9.30 ovde live na Facebooku, a takođe i na YouTubeu i na IGTV-u, uzmem jednu duhovnu temu iz teologije, istorije crkve, Starog Zaveta, Novog Zaveta i pokušam da je obradim, nadam se, na interesantan način. Cilj mi je da razgovaramo kao nekada davno što su ljudi razgovarali na teološke teme uz jutarnju kafu, u društvu prijatelja ili kako god su to radili, ali cilj mi je da vratim teologiju i duhovnost u svakodnevni kontekst. U ovoj seriji bavim se pitanjem Starog Zaveta. Zašto je Stari Zavet značajan? Prošle nedelje sam vam govorio o tome da je Stari Zavet pitanje, da je Novi Zavet odgovor i kako se Stari Zavet i Novi Zavet međusobno nadopunjuju, da su neophodni kako bismo razumeli Sveto pismo. Moram koristiti i jedan i drugi deo svetopismo da bi ga razumeli. Ali ono što se postavlja pitanje, da li su oni jednake vrednosti? Isus je rekao u Evanđelju po Mateju 5.17-18 sledeće reči. Ne mislite da sam došao ukinuti zakon ili proroke, nisam došao da ih ukinem, nego da ih ispunim. Zaista kažem vam, dok stoji nebo ili zemlja, neće nestati ni jedne jote ili tačke iz zakona dok se sve ne ispuni. Ove reči nas zbunjuju. S jedne strane, mi vidimo u Novom Zavetu da nas apostol Pavle i drugi apostoli poučavaju da određene odredbe zakona više ne važe za nas, a pagani nisu morali biti obrezani da bi postali deo crkve i to je bila odluka crkve. I mnoge druge stvari su prestali da radi, prestali su da prinose žrtve i ostalo. Da li to znači da je onda zakon ukinut? Sa druge strane, Isus kaže da nije došao da ukine zakon. Kako onda razumeti ovaj odnos? Kako razumeti šta je to Isus tačno učinio sa zakonom? I, kako sam rekao, mnogi hrišćani smatraju da je Stari Zavet manje bitan odnosno na Novi, zato što neke od tih odredbi koje čitamo u Starom Zavetu mi više ne primenjujemo. Ono što kažu jeste, mi ne prinosimo žrtve. Zašto onda čitati o tome kako su se prinosile žrtve? Ili mi više ne držimo razne odredbe socijalnog nekog zakona, odnosa među ljudima, pabličanje po njivama i slične stvari. Zašto onda čitati o nečemu i kakve to vrednosti uopšte ima za mene? Poenta je baš u Isusovim rečima. Kako on kaže, on nije došao da ukine zakon. Znači, zakon nije ukinut, nijedna tačkica zakona, kako Isus kaže ovde, jota, što znači crtica, u slovu nije ukinuta od zakona. Nego je on došao da ispuni zakon. Znači, Isus nije ukinuo zakon, nego je zakonu dao drugu dimenziju time što ga je ispunio. Kako razumeti zakon? Ono što moramo da shvatimo da zakon u Starom Zavetu sastoji iz nekoliko grupa različitih zakonskih odredbi. Na prvom mestu u njemu se nalazi moralni zakon, to je najznačajnije od svega 10 Božjih zapovesti i mislim da ću se moralnim zakonom baviti sledeće nedelje u sledećoj teologiji u jutarnju kafu, drugi deo zakona, jeste bio ceremonijalni zakon. Znači, kako se prinose žrtve, kako tačno pripremiti žrtvu, kako ući u hram, šta učiniti u hramu, sve te odredbe vezane za bogosluženje. Treći deo zakona je bio zakon koji je određivao norme ponašanja u društvu, ili, ajde da kažem, da je imao zakonodavnu funkciju. Određivao je kako ljudi da se ponašaju, ako nekoga nečijeg vola ubode tuđi vol, kako to da nadoknadi, kako se nasleđuje imovina. Znači, veoma sličan našem civilnom zakonu, kako on izgleda danas. E sad, kad Isus kaže da je došao da ispuni zakon, koje oblasti ovog zakona je on ispunio? Da krenemo obrnutim redom. Prvo, spomenuo sam ovaj deo zakona koji se tiče normi društvenog ponašanja ili zakonodavni zakon. Da li je Isus ispunio ovaj zakon? Pa mislim da se njegovo delo nije toliko ticalo ovih normi ponašanja. U svakom od zakona, u Starom Zavetu, mi imamo određeni duhovni element koji je jako značajan, ali on se nije ticao spasenja, nego se ticao uređenja ljudskog društva. I ono što treba da kažemo, da ovakav zakon, znači taj civilni zakon, kako se ponašati u ljudskom društvu se menjao vremenom kako su se menjali uslovi u kojima su ljudi živali. Mi danas više nemamo volove, ali imamo kola,
slične stvari. Znači, zakon koji uređuje ljudsko društvo mora da se prilagođava i menja prema situaciji u kojoj se nalazi ljudsko društvo. Ako se to ne radi, na kraju dođemo do onoga što se naziva šerijat u islamu, gde oni imaju zakon koji surovo sprovode i danas, iako su se uslovi društva potpuno promenili u odnosu na to doba. Tako da, danas mi imamo civilne zakone po kojima živimo. Međutim, ono što je bitno reći, jeste da je stari zavet i ono što je napisano u Svetom pismu uticalo na naše civilne zakone. Ajde kažem, odredbe zakona su bile prevremene, ali ono što je bilo duboko u zakonu, ono moralno duboko u tom zakonodavnom aspektu zakona, je ostalo i ušlo u sam srž našeg razmišljanja. Nekada kažu da se naš zakon baziva na rimskom pravu. I tačno je. Rimsko pravo je dalo osnovu kako suđenje izgleda, svedoci, sve te stvari kako izgleda, kako se nasleđuju i tako dalje. Međutim, onaj moralni aspekt zakona po kome mi danas živimo, gde su mnoge stvari kriminalizovane, zato što je to došlo iz Starog zaveta, prosto mi vidimo taj uticaj Biblije na naš način razmišljanja, gde su neke stvari nemoralne, neprihvatljive i tako dalje, a da toga nije bilo u rimskom zakonu. E sad, ja nisam ekspert za zakon. Poenta moje priče jeste da želim da vam pokažem da Isus se nije bavio toliko tim zakonodavnim aspektom zakona, ali da su ti elementi prosto bili prisutni u njegovom poučavanju. To je uticalo na celo zapadno društvo, uticalo na celo zakonodavstvo zapadnog društva, na tu ideju da su svi ljudi ravnopravni i isti i jednake vrednosti, što je sastavni deo svako skoro zakonodavstvo danas, ali to je došlo iz Biblije, iz onoga što piše u Svetom pismu, gde je svako bio tretiran kao jednako vredan. Drugi deo zakona je ono što se naziva ceremonijalni zakon. Ceremonijalni zakon sadržimo najviše u knjizi koja se zove Levitska, a takođe i u ponovljenom zakonu. Ona objašnjava kako se prinosi pojedina žrtva, kako prineti žrtvu, na koji način, kako ući u hram, kako sveštenici da se očiste, pripreme za prinošenje, za izvršenje rituala i sve to što im je bilo potrebno da bi se izvršila služba u hramu. Moramo razumeti da je uloga ceremonijalnog zakona nije bila samo da se objasni ceremonija, nego je to bio način na koji su ljudi pristupali Bogu kako bi se suočavali sa svojom grešnošću ili dolazeći k Bogu da bi mu zahvalili za ono što je Bog uradio za njih. Prilikom Isusove smrti desilo se nešto krajnje interesantno opisano to u Matejevom evanđelju, a to je da dok Isus umirao, zavesa u hramu je podarana na pola. E, moram da vam objasnim kako je hram izgledao. Hram se sastojao iz nečega što se zvalo svetinja. To je bio predvorje gde su svi ljudi mogli da dođu, to je da se ispravi muškarci mogli da dođu, da prinose svoje žrtve. I postojao deo koji se zvao svetinja na svetinja, koje se nalazilo iza zavese, gde je samo prvo sveštenik jednogodišnje mogao da uđe, da prinese žrtvu za greh za ceo narod. Ta zavesa koja je razdvajala svetinju od svetinja na svetinjima je bila poderana. Zašto? Zato što Isus bio savršena žrtva, on je bio prinešen i zato ga Sveto pismo naziva jagnje zaklano ili jagnje bez mane ili slične termine koje upotrebljava za njega, govorivši da Isus Hristos bio ta konačna žrtva koja je prinešena za nas, tako da mi više ne moramo da prinosimo krv životinja da bi ugodili Bogu, to jest da bi Bog nam oprostio greh. Da li je Isus ukinuo hram, žrtvovanje, sve te obrede koje su postojale u Starom zavetu? Ne, nije. On ih je ispunio. Zašto mi ne prinosimo žrtve? Zato što su ukinute? Ne. Zato što su se ispunile u Isusu Hristu. Zašto više ne moramo kroz hram da zahvaljujemo Bogu? Pa zato što je Isus Hristos naš posrednik između Boga i nas, to je on je sam naš Bog. Zašto prosto mnoge od tih rituala i odredbi više nama nisu značajne? Pa zato što su se sve ispunile u Hristu. I zato čitamo tre odredbe ceremonijalnog zakona i one svedoče o Hristovoj žrtvi, o njegovom delu, onome što je on uradio. One oslikavaju na jedan slikovit način Hristovo delo za nas. On je bio žrtva umesto nas. Zakon nije ukinut. Nijedna tačkica. On je ispunjen. I sad dolazimo do moralnog zakona. Moralni zakon se razlikuje u odnosu na ova dva zakona. Od tog zakonodavnog aspekta koji uređuje ljudsko društvo,
i od ceremonijalnog zakona koji je uređivao kako da se pristupi Bogu. Moralni zakon nam govori o nečemu sasvim drugom. Ja ću sledeće nedelje mnogo više govoriti o moralnom zakonu. Prvenstveno u jednoj odredbi moralnog zakona koja naizgled ima ceremonijalni karakter, a to je dan odmora ili držanje subote. O čemu se radi u moralnom zakonu? Zašto je on uopšte nama dat? Koja je njegova uloga i zašto mi ne držimo subotu danas, hrišćani, ili ih možda držimo, da se odmah ispravim? Evo, o tome ću govoriti sledeći put. A sada se nadam da vam je sve ovo bilo interesantno, da ste uživali u ovoj teologiji za jutarnju kafu i da se vidimo za nedelju dana. Do tada delite naša videa, pogledajte ostale sve ono što smo uradili za vas, imate sad u najavi, negde dole će se pojaviti jedan video koji možete pogledati, ako gledate na YouTube, ako gledate na Facebooku, potražite nešto drugo. U svakom slučaju, pratite nas, lajkujte, komentarišite i kažite nam naše mišljenje. Vidimo se za nedelju dana u teologiji za jutarnju kafu.